Sutra se u Paraćinu održava Vidovdanski vašar, drugi vašar u ovoj godini, a interesovanje je na nivou prethodnih godina, kaže Branislav Antonijević, tehnički direktor javno-komunalnog preduzeća. Očekujemo da za sutrašnji vašar prodamo negde oko 400 mesta, što je uobičajeno za taj vašar. Ali ono što je bitno za ovaj vašar, mi smo pre nešto više od mesec dana imali u tom delu poplave koje su nanele ljudima velike i ogromne štete. A što se tiče same linije vašar i ulice, Vidovdanske i javno-komunalno preduzeće, odnosno radna jedinica higijena i čistoća i radna jedinica zelenilo, učinili su sve da se na samoj liniji vašara, odnosno gde zakupci dobijaju mesta, ne primeti ništa da je pre nešto više od mesec dana bila poplava. Građani iz jedne od najgore prošlih ulica u poplavi, Vidovdanske, nisu imali ništa protiv održavanja vašara, kaže Antonijević. Mi nismo imali nikakav problem što tiče ljudi koji žive u Vidovdanskoj ulici. Mi svakodnevno recimo se još uvek iznosi šut i ono što nije više za upotrebu, tako kako od nameštaja, tako i nekih drugih stvari. Što se zakupaca tezgi tiče, bilo je pitanje da li će vašara uopšte biti. Bilo je čak i dezinformacija, što je uobičajeno za nas. Bilo je dezinformacija u smislu, ljudi su pitali da li će uopšte da se održi vašar, čuli smo neće da se održi vašar zbog poplava, mislim, ljudi su na neki način, uglavnom su to pitali ljudi koji su sa ovog područja, nisu pitali ljudi koji su sa strane, recimo iz drugih gradova. Cene zakupa su iste kao prethodne godine, zbog čega se i vraćaju stari zakupci, kaže Antonijević. Inače očekuje se lepo vreme i dosta posetilaca.